Nastavljamo druženje u studiju jednog dobrog dana. Naš sledeći gost je stručnjak za sajber bezbednost koji radi za FBI, kompozitor, poliglota, govori čak 10 stranih jezika, takođe i pravoslavni misionar koji je po sopstvenoj računici oko 9.500 stranaca preveo u pravoslavlje, od kojih oko 300 Japanaca. Sve to postiže uprkos činjenici da je još na rođenju izgubio čulo vida. Njegova kreativnost i darovitost ne poznaju granice i kaže da veruje da se sve dešava s razlogom. Družimo se sa Slobodanom Brkićem. Slobodane, dobar dan. Dobrodošli i hvala što ste izdvojili vreme za ekipu emisije Jedan dobar dan. Dobar dan, pomaže vam Bog, Majka Božija i svi sveci 12 meseci. Pomaže Bog, Slobodane. Ono što radite je zaista za svako poštovanje i divljenje. Kako vam sve to polazi za rukom? Šta da kažem, ako čovek ima veru u Gospoda i ako zna šta hoće i takođe ako zna šta neće, sve se može kad se hoće. Da počnemo najprije od jezika. 10 stranih jezika. Koji su to jezici i koliko je vremena potrebno da ih naučite? Pa dobro, šta je to? To je samo 10 jezika. Kako šta je to? Ovo je samo zagrevanje, mislim. Meni je cilj da naučim 50-ak sigurno, a kad naučim tih 50, možda ću ići i dalje. Jer uvek može bolje, ali uvek može i gore. Čovjek treba da bude zadovoljan sa onim što ima, ali da uvek teži ka napretku. I onda tu idu engleski, španski, italijanski, japanski, starogrčki, latinski, aramejski i tako dalje. Otkud ljubav prema tim starim jezicima? Pa kako drugačije da čitam knjige starostavne koje možda neke od njih dosta nije ni prevedeno ni na jedan moderan jezik, kako da drugačije onda doprinosim čovečanstvu i delim svoje znanje sa drugima. Zanimljivo je da govorite i japanski jezik koji je mnogima izuzetno težak. Kada ste počeli da ga učite i koliko je vremena bilo potrebno da ga naučite? Počeo sam da ga učim za vreme dok sam bio u srednjoj školi, ako može tako da se kaže, i trebalo mi neka 3,5 meseca otprilike da ga naučim. Kako 3,5 meseca samo? Otprilike. Učio sam po nekih do 10.000 reči dnevno, na primjer. I za ove druge jezike, ne znam, španski, italijanski, to mesec i po dana, to je mnogo lakše. Jer su slični i evropski jezici su normalno, a japanski ima totalno drugačiju i logiku i gramatiku, ali jednostavno sve se može kad se hoće. Ako čovjek još ima i talenat plus rad daje najbolje rezultate. A kako učite? Postoji sigurno neki specifičan način, jer ljudima je danas veoma teško da zapamte i da za tako kratko vreme nauče neki jezik. Ako ne vežbaju mozak, sve je teško. Ali vi imate drugačiji pristup od onoga kako mi učimo jezik, recimo u nekoj školi? O da, ja imam totalno obrnuti pristup. Ja sam otkrio 4 koraka pomoću koje učim jezike, a to su korak broj 1 je slušanje MP3 ili audio lekcija, kurseva kako bi se izgradio vokabular. I sad, takozvano sve to trojstvo. Čujem, ponovim, zapamtim. Evo, na primjer, englesko-japanski. I sad kaže, lesson number 1, greetings, please listen and repeat. Kite, kotajte krasai. I want to go shopping. Kaimono ni ikitai desu. I have a headache. Atama ga itai. I tako dalje. Znači, to je prvi korak. Drugi korak je razgovor sa ljudima. Online, offline, nije bitno. Vi takođe učite i druge ljude strane jezike i to besplatno online, ili tako? Pa zašto sam drugačije učio jezike nego da bih pomagao drugima? Ja neću sigurno sam sa sobom pričati na japanskom. Tako da, drugi korak je razgovor s ljudima i onda dok razgovaram s njima, onda normalno, ako su zainteresovani, širim i pravoslavlje i pomažem im i oko računara i bilo čega drugog, da ne bude samo sad ćemo pričamo radi jezika. Jer jezik radi jezika, to je gubljenje vremena. Jezik je alat koji koristimo radi komunikacije, ali radi nečega bitnijeg, barem za mene duboko umnijeg, znači neke duhovne stvari. I treći korak, kad shvatimo i mislimo da razumemo sve što pričamo i mi i drugi, onda idemo na treći korak, a to je gledanje televizije, filmova, novosti, vesti i tako dalje, kako bismo testirali pređeno znanje, koliko zapravo shvatamo i razumemo. I tek onda četvrti korak, poslednji, znači čitanje, pisanje i teoretski ostaci gramatike. To je ono što mi učimo prvo u školi, je li tako? Dakle, obrnut sistem, ali svakako vaš slučaj pokazuje da izuzetno lepo funkcioniše i radi. Kažete da poštujete sve ljude na ovom svetu, ali posebno Srbe i Japance. Zašto? Srbe, pre svega to što sam ja Srbin i ponosim se time. Pošto u današnje vreme nije baš moderno biti patriota
i nacionalista, zato što se smatra, ako neko kaže da je nacionalista, to se smatra u nekoj pežorativnoj varijanti, da je šovinista. Zapravo nacionalista je samo onaj koji voli svoju naciju, a ne mrzi i ne napada druge, kao što patriota voli svoju državu. A ja volim i svoju naciju i svoju državu, znači svoj srpski narod. A što se tiče Japanaca, oni imaju veoma zanimljivu kulturu i slažemo se po mnogim pitanjima, za razliku od mnogih drugih nacija s kojima kad se razgovara, oni čuju, ali ne slušaju šta im se priča i neće to da usvoje. Japanci ipak hoće da saslušaju čoveka i usvoje mnoge stvari. Oni kad traže savet, oni ga i saslušaju i upotrebe ga. A mnogi drugi traže savete i kažu dobro, ali ja ću ipak po svome. Njihova kultura je veoma stara, kao i naša, i u mnogim stvarima se slažemo, pogotovo po pitanju discipline, jer ja imam tu japansku disciplinu, ako je u 3 popodne, mora bude u 3 popodne, ne u 3:20 ili akademskih 15 minuta ili kolegijalnih 45 minuta ili ne znam ja šta, nego mora bude tačno. Ako sam rekao doći ću u 3:00, mora biti čak i u 2:50. Imate i mnogo prijatelja Japanaca, neki od njih su prilično stari. Jedna Japanka koja ima 96 godina je prošlog leta kod vas bila gošća u Beogradu. Gde ste sve vodili? I prošlog leta i sad u novembru. I doći izgleda opet u maju. Da, ja sam očigledno stara duša i ja volim da kažem, iako imam 34 godine i 35, ja se osjećam kao da imam 534 godine i volim da kažem ja sam rođen star, mladost mi je teško pala. Zato se družim sa starim ljudima jer od njih uvek može nešto pametno i dubokoumno da se čuje i da se nauči. Vodio sam je svuda, spala je na mene da je budem turistički vodič po Beogradu. Ne znam da li je imala boljeg izbora, ne znam šta da kažem, ali prosto tako je kako je. Vodio sam je svuda po Beogradu. Naravno, išli smo na Rtanj, to smo se popeli, mislim, ja i planinarenje, to su sveta dva. Zašto baš na Rtanj? Ona je izrazila želju da poseti srpsku verziju planine Fuji. Rekao, koja je to verzija? Kaže, Rtanj. Ja kažem, dobro, nisam znao, ajde, okej. Ja baš nisam nisam nikakav planirao i nisam nikad do tad planinario, jer kod mene je sve ono digitalno, sve radim preko interneta uglavnom, ali mušterija je uvek u pravu, što bi se reklo, i uspeli smo da se popnemo 3,5 sata penjanja, 3,5 sata spuštanja, provala oblaka, nevreme je bilo, iako je bio 15. jun, išao jedan moj prijatelj sa mnom, Nikola, koji nas je vozio i bukvalno su bile provali na sve strane. Jedan korak, ako se skrene slučajno desno ili levo, provalija, bukvalno. Ali posle toga, naravno, što je se najviše dopalo, obišli smo Fruškogorske manastire u organizaciji crkve Svetog Aleksandra Nevskog. To je se najviše svidelo. Normalno, crkva Svetog Marka u čijem horu pevam, kao i crkva Svetog Arhangela Gavrila, gde takođe često idem. I na kraju je prešla u pravoslavlje. Takođe i komponujete muziku. Nešto kasnije ćemo čuti kako nam svirate vaš valcer u A-molu. Pre toga da skrenemo pažnju na samo pravoslavlje, na to da ste preko 9.500 ljudi po vašoj računici preveli u pravoslavlje, od toga 300 Japanaca. Kako je do toga dolazilo? Za sada, da. Do toga je došlo, dolazi i dolazit će uvek spontano, onako kako Gospod bude rekao i kad bude rekao, zato što ako neko nešto nameće i ako neko nekoga na bilo šta prisiljava, to je onda baš naprotiv protiv pravoslavlja, jer Gospod nam je dao slobodu i dao nam je slobodu i da grešimo i sve nam jeste dopušteno, ali nije nam sve na korist. Tako da ja sa njima razgovaram potpuno spontano na razne teme, od istorije preko muzike, jezika, informatike i onda, pošto mi je starac Tadej jedan od uzora, kao i đakon Avakum, vrlo često citiram starca Tadeja, ona njegova čuvena kakve su ti misli, takav ti je život, jer i naši ljudi, a boga mi i Japanci, umeju često da mrače, da kukaju nad svojom tužnom sudbijom, da se fokusiraju na neke negativne stvari u životu. Ja kažem, nemoj tako, kako je rekao starac Tadej, kakve su ti misli, takav ti je život. I kaže, jao, ko je taj Tadej? To je čovjek iz inostranstva, kažem ja, ne poznaješ ga ti. Ali, pa mogu da ga upoznam. Kažem, ne možeš da ga upoznaš, nažalost, mislim, barem ne fizički, ali možeš preko knjige. I onda mu iskucam u Wordu, prevedem mu na engleski, na japanski, i M vežba engleski, M nauči neke stvari, onda posle kaže, jel mogu ja da se upišem u tu organizaciju? Rekao, to nije organizacija. Pa šta je? Kažem, način života. Pa kako se živi taj život? Kako se živi tim životom? I onda tako krene o pravoslavlju, tretiraj drugi kako želiš da drugi tretiraju tebe,
dobro čini, dobro se nadaj i tako dalje. Tako je, krećemo od nekih osnovnih stvari i onda na kraju kaže, jel možeš da im budeš kum? Rekao, naravno. Dakle, to se završi na kraju svakako kumstvom. Ono što takođe je izuzetno zanimljivo kada je vama reč, jeste da ste stručnjak za sajber bezbednost i da radite za FBI. Kako je do toga došlo? Kako A i do toga je došlo na neki način spontano. Ja sam tad bio u srednjoj školi i tad sam učio japanski, ali pošto je u to vreme ipak bila situacija da nisu bili popularni i nisu postojali u ovoj meri ove društvene mreže i aplikacije Viber, Whatsapp i tako dalje. I onda sam bukvalno zvao Japance koristeći telefonske linije, pa sam se poslužio web resursima da bi mogao da komuniciram sa Japancima i onda su me pronašli i dali su mi ponudu koju nisam mogao da odbijem, ako može tako da se kaže. I dalje radite sa njima? Naravno. Koliko često odlazite u Ameriku? Jeste bili skoro? Moj posao je online, znači ja mogu da budem i na Marsu ako tamo ima internet konekcije što se mene tiče, ali da, ako bude potrebe, da, odem tamo, naravno. Posebno mesto u vašem srcu svakako ima muzika. Kada ste počeli da se bavite muzikom, apsolutni ste sluhista, takođe i komponujete, završili ste srednju muzičku školu u Šapcu. Jeste, ja sam rođen u Beogradu, ali sam rodom iz jednog sela Glušci u okolini Šapca, znači zapravo opština Bogatić i ponosan sam na to. Nisam kao neki koji kažu, o ne, ja sam Beograđanin, taman posla i onda se stide svojih korena, a čovjek koji se stidi svojih korena, koji nema i seče svoje korene, onda ne može da ima ni sadašnjost, a kamoli budućnost. Da, završio sam srednju muzičku školu, završio sam osnovnu školu u Glušcima i počeo sam se baviti muzikom od malena, ako može tako da se kaže. Imate takođe, rođeni ste kao trojke, imate 2 sestre i imate još jednog brata za koga kažete da može da vam bude telohranitelj. Da, imam 2 sestre koje su rođene kad i ja, Vera i Nada, gle simbolike. I Nada je takođe ostala bez vida greškom lekara, kao i ja, znači predoziranom s kiselnikom. Ali opet kažem, mi na to ne gledamo kao na hendikep ili problem ili poteškoću, nego barem ja to smatram svojom prednošću i da mogu vreme da vratim, opet bih isto odlučio, jer mi je Gospod dao desetostruko više nego što mi je oduzeto. A da, imam i, naravno, mlađeg brata, 5 godina mlađeg, koji je 2,15 visok i od Miloštega, zove se Miodrag, ali od Miloštega zovemo Malecki Mika ili Mališa, tako da čisto da se izbalansira. Šta je vaš životni cilj? Šta je vaša misija? Čemu težite? Moj životni cilj je kao sve ono što sam radio, što radim i što ću i dalje raditi, nadam se, a to je misionarenje, služenje Gospodu i čovečanstvu, ljudskom rodu, normalno, majci Srbiji i trudim se da pomažem ljudima na svaki mogući način, bez obzira da li to bili časovi jezika, klavira, sređivanje računara ili jednostavno razgovori. A kao što sam rekao, glavni životni cilj mi je, pošto u današnje vreme mnogo ima negative, mnogo ima mraka, cilj mi je da tu tamu pobedim svetlošću, pozitivnim načinom razmišljanja, molitvom i moja sreća je kad su drugi oko mene srećni. I baš kada govorite o tome, sve više ljudi koji kažu da je teško biti dobar i plemenit bez interesa. Vi dokazujete suprotno. Šta mislite, zašto među mnogima vlada baš takvo uverenje? Lako je biti dobar kad su svi oko vas dobri i kad vam je sve potaman, kad sve imate ono što ste hteli, onda je svako dobar. A kad čovek uđe u iskušenje ili kad upadne u neku nepriliku ili poteškoću ili neku negativnu situaciju, onda tu već mnogi ljudi kažu pa dobro, sve je to u redu, ali i onda to ali ili međutim. Ja se trudim da se ponašam potpuno isto prema svakome, da sve ljude tretiram jednako kao braću i sestre u Hristu, bez obzira na to kako će se oni prema meni ophoditi, da svakome pomažem sve ono što je u mojoj moći bez ikakvih interesa, jer to onda više nije pomaganje, to je onda biznis. Po sistemu ja tebi, ti meni. Ako ja od nekog nešto očekujem, onda to više nije pomaganje. Ako ću nekome da pomognem, pomoći ću mu jer sam ja srećan. To je jedino što očekujemo njega, da bude srećan i da bude zadovoljan, a zapravo moja očekivanja od samog sebe su da budem dosledan sebi i svojim idealima, a to su normalno pravoslavlje, reč,
čast, pravda, istina, sloboda i mir. Uskoro ćemo vas čuti kako svirate jednu od svojih kompozicija. Pre toga mi još samo molim vas recite, očigledno je da imate izuzetno razvijen i bogat unutrašnji svet. Kažete da volite da budete sami, ali da niste usamljeni. Kako to objašnjavate? Mnogi ljudi brkaju te pojmove, samoće i usamljenost, a u mom slučaju ja nisam introvertna ličnost. Ja volim društvo, volim da se družim s ljudima, volim da učim od drugih i da podučavam druge, ali također s druge strane volim da budem sam, da uvek mogu da se vratim u neki svoj kutak, da kažem, sad sam trenutno, pošto sam apsolvent na političkim naukama, sad sam u ovom studentskom domu Mika Mitrović i mogu da kažem da mi je tu fenomenalno, ali bitno je da sam sam, ali nisam usamljen, zato što ja uvek imam šta da radim. Ako ne sviram klavir, ako ne radim svoj posao, onda pomažem drugima, a ako sam potpuno sam, ako baš ništa ne radim, onda razmišljam, molim se i planiram kako će sutradan dan da mi izgleda. Mnogo vam hvala što ste bili sa nama. Uskoro ćemo vas čuti kako svirate. Pre toga da pogledamo jednu interesantnu priču. Naime, svaka je sada našeg darovitog genija Slobodana Brkića kako svira svoju kompoziciju Valcer u A-molu. Slobodane, bio je to Slobodan Brkić.